Pa dobro, ja mislim da smo mi vani igrali u Srbiju i mi smo očekivali da oni kontroliraju taj utakmicu, a oni nisu. Oni su otišli na konter i mi smo pali 3 puta i to je, ja mislim, to je bio problem za nas. Da, uspeli smo da se vraćamo na 2-2, ali ja mislim da je Srbija jedna ekipa šta ima mnogo kvalitetno igrači i šta znaju s loptom. Sad su dobili nas, za nas nije dobro, za njih je perfektno, sad su prvi, ali vidjet ćemo dalje šta će dešavati. Ja, mislio sam da ću da zviždu i da ću da me psuju, a čuo sam ja to neke stvari, ali moram da kažem respekt njima i hvala njima da su me posle utakmice tako navijali. Ali imao sam dosta prilike da dajem gol. Ja mislim da bi mogao da dam 2-3 golove, ali okej. Nije otišlo danas. Ko? Da se smiri. Da se smiri. Dobro. Ja se uvek krstim, ja sam pravoslavac i ja se krstim uvek kad uđem u terenu da mi Bog sve sreće i beričite i veselje da. I jebi ga, kad je himna, ja slušam moju himnu iz Austrije, pošto majka mi je iz Austrije, a isto volim da čujem srpsko ime, pošto mi je Čale iz Srbije i cijelo poreklo iz Srbije i to je to. Oni nisu, Puma nisu stavili, ali piše Bog da me čuva. Okej? Sad su dobili nas, za nas nije dobro, za njih je perfektno, sad su prvi, ali vidjet ćemo dalje šta će dešavati. Ja, mislio sam da ću da zviždu i da ću da me psuju, a čuo. Pa dobro, ja mislim da smo mi vani igrali u Srbiju i mi smo očekivali da oni kontroliraju taj utakmicu, a oni nisu. Oni su otišli na konter i mi smo pali 3 puta i to je, ja mislim, to je bio problem za nas. Da, uspeli smo da se vraćamo na 2-2, ali ja mislim da je Srbija jedna ekipa šta ima mnogo kvalitetno igrači i šta znaju s loptom. Golove, ali okej. Nije otišlo danas. Ko? Da se smiri. Da se smiri. Dobro. Ja se uvek krstim, ja sam pravoslavac i ja se krstim uvek kad uđem u terenu da mi... To sam ja to neke stvari, ali moram da kažem respekt njima i hvala njima da su me posle utakmice tako navijali. Ali imao sam dosta prilike da dajem gol. Ja mislim da bi mogao da dam 2-3